Ćao svima drugari, ovdje je sad je da hoće izaći na Markov kanal. Ja sam snimao jedan video, samo je bilo mnogo predugo, sam morao da ga izbrišem. Zašto je bio je dobro? Neću da bude 10 minuta, video ću doći ovako. Zašto? Dobro. To. Makni ovo. Što mi smeta ovaj punjač, bože. Ubit ćemo svinju. Gdje ćeš? Gdje si da me da ovdje podiš? Nigdje. To je sporo, bože. I ako vam smeta kad snimamo na kompjuter, moramo da zamračimo svetlo. Zato što je svetlo 2/2 stepeni puta milion. Pa ti vidit će 2 miliona FPS-a ako hoćete to. Ali hoćete to, da li to uopšte postoji, bože? 2 miliona FPS-a. To još niko nema, ne znam, možda. Ja napravio sam 2 craft table-a, ja bože. Da. Ne bože, nego bože. O, cvet sam našao. Granit. Šta kupam granit? Šta će mi ovo? Ništa. Ovo će da mi bude rudnik 100%. To što ja samo kopam u pećine, ne znam da napravim svoj rudnik. Kad vidim pećinu znam tu ima nešto sigurno. I onda tu kopam zato što je tu noći stavio. Ili ti Mojang stavio tu da bude to. Ne znam. Stvarno ne znam. Ja mislim da su tamnice mnogo vrednije od ovih rudnika, zato... O! Nisam video ovdje da ima još pećina. Da kupam ugalj. I dobijem experience. Ja. Već 4 minuta, samo 4 minuta. Znači to je mnogo 4 minuta. Što mi vibrira ovaj telefon kad idem. Je. I sada idemo da pravimo baklje. Baklje.
Zato što ovo nije kao 1.9 verziju da mogu levo ruku da stavim bakle. Ne moram svaki čas da premeštam ruke. Da poslije ćemo 1.10 da igramo. To je mnogo bolje verzija od ove. Evo ga metal, znao sam da ću da ga nađem nekad. O, pauk. Gdje je? Ja se plašim paukova. Ovo kraj bre ove proklete ruke, jeste. Gdje je pauk? Ne želim da znam. Pretpostavljam da je dole. Ali ti vidi jump scare. Pa mogu da ne pravim. Ne! Samo da ne propadnem dole. Još jedna baklja mi je stala dobro. Ne! Nikola, šta to radiš to? Ljuštiš travu, kako da ljuštiš travu? O Bože. Ljušti travu. Kako izgovor ljuštim travu. Zaboravio sam craft table. Večer. Nikola ne pričaj dok ja snimam, da ti ne bi šta već. Neću ja pričam o tome. Ja htio se kiš da ne napravi bakle. O Bože. Znači ovo će traje 7 minuta. Šalim se, već je 7 minuta, ovo će 10 minuta ili 11. Tako nešto. Ovo se replode sat vremena. O, zombi. Ne vunu. Možda ću brzo neku kuću da napravim. Bak. Kako je ovo kuća, Bože. Ja snimam samo preživljavanje. Imam samo jedan tutorial. I to neki glupi samo. Kako napraviti mašinu za bacene. Kako napraviti kofru za bacene. Što je mala ova kuća. Šta je ovo? Liči na krompir. Ja volim krompire. Na šta vam ovo liči? Baš sam kreativan. Ovo već 8 minuta ovo sranje traje. Bravo ako pogledate cijel moj video. Vi ste strpljivi, da, mnogo strpljivi. Ako možete da slušate mene budalu. Šta pričam, ne znam ni ja. I ovu snimit ću još jednu epizodu, ali drugi dan neću sada. Nemam ja toliko živaca pa da mogu toliko da snimam. Toliko može samo neko tamo, ne znam ko. Marko, na primjer. Ne, on ne može. Ja to mogu. Da, ja sam to rekao. Ja mogu. Ali ja to ne znam. Bolje mi je 1.9 verzija. Ovo sam tek iz dosade samo snimio. Tek je prošao jedan dan, traje 10 minuta. Bože! Ovo traje 24 sata ili je 10 minuta? Ma ne, valjda ne. Ovo traje čitavu večnost. Čuti. Stavit ću ovdje speče i ovdje ću završiti klip. I nije poz još. Tek kad bude... Bude napravi ovo.
I pozdrav svima. Ćao, sad ja pozdrav.